Aket kamilja na to. Sad da vidimo. Kako? Ko će da se smori? Šta? Ajmo ljudi, pismo, prže malo. Kija, tu si. Ajmo, čitaj. Dragi zadrugari, vreme je za suđenje. Šta? Suđenje. Suđenje? Da, da. Na adresu velikog šefa stigla je Kristina tužba. Ona je tužila Slobu jer je ostao nem na temu njihove godišnjice. I čak ni u ime starih lepih vremena nije uputio jednu lepu reč. Niti komentar. Niko nije angažovao advokata. Sudija je Miljana. Je dobila ovaj slučaj i ona će večeras nakon suđenja doneti konačnu odluku o tome da li je tuženi kriv za delo koje mu je se stavlja na teret. Svi ostali zadrugari su porota. Sada suđenje Slobi može da počne. Tužilac i tuženi treba da daju uvodnu reč, nakon toga sve treba da ide po redu, kako je to inače na sudu. Kada tuženi zadrugar i tužilac završe u nakrsno ispitivanje, svi članovi porota imaju pravo da postavljaju pitanje. Zatim Sloba i Kristina daju završnu reč. A nakon toga porota treba da iznese svoj stav i na kraju kaže svoje mišljenje o tome da li je Sloba kriv. Posle svega ovoga, sudija je taj koji... Brate, čovek rekao odmah da zna koji datum. Sudija je taj koji obrazlaže za cijelu slučaj i daje konačnu odluku o eventualnoj krivici tuženog zadrugara. Znam da je 6. februara. Čekaj, brate. Ukoliko se tuženi proglasi krivim, sudija odlučuje o kazni koja odmah mora stupiti na snagu. Moramo da napomenemo da suđenja koje se organizuju u zadruzi uopšte nisu šala, kao i da je neophodno da im pristupite veoma ozbiljno. Svi slučajevi su zasnovani na istinitim događajima, nisu plod mašta. Neka suđenje počne. Pozdrav, veliki šef. Pa nemoj... Čekaj sam. Svoje. Prvo optužba, tako? Ovako, dobar dan svim gledalcima, dobar dan poroti, dobar dan Vrhovnom sudu. Dobar dan, optuženi. Dobar dan. Kija je podnela tužbu, tako je. Znači ovako, da pročitamo još jednom. Na adresu velikog šefa stigla je Kristinina tužba. Ona je tužila Slobodana Radanovića jer je ostao nem na temu njihove godišnjice. I čak ni u ime starih lepih vremena joj nije uputio ni jednu lepu reč, niti komentar. A poštili smo pismo. Da. Izvoli, s obzirom da si ti podigla tužbu, Kristina, šta imaš da kažeš? Boli rame. E pa ovako, ja sam, da, danas je 6. februar, dan kada smo Slobodana i ja počeli se zabavljamo. Pa šta imam da kažem na tu temu? Da, ja sam pričala to, rekla sam još sinoć, Ani i Mići. I Drvo me pitao, pričali smo u vezi Slobodana, on htjela na situaciji sinoć. I svega i naravno onda je Mića po cijeloj zadruzi. Sloba se čak nije ni setio, tako ti si ga posetila da je danas taj dan. Ja znam da se Slobodan zna kad je to. Da, ne, mislim po zadruzi, naravno. Mićo, dobit ćeš reći, Kristina. Ali to znaju, verovatno, i produkcija. Ono kad smo pisali važne datume, ja sam napisala između ostalog i ovo. Milane! Kad si napisala? Ne, samo sekund, ja pričam. Ako nije problem, ja ne moram uopšte... Kristina, Sloba, pa će posle svako ko se bude javio dobiti reč. Da si glasno rekao svima, a ja sam samo tebi i Ani rekla to. I Jeleni. Samo. U poverenju. Pa ne, kad smo pričali, zato što je meni... Kristina hoće da kaže da je to vama rekla u poverenju, misliš i da nećete pričati. Ne, nisam rekla u poverenju u tom smislu. Pa nije Drvo znao danas, nego sinoć, a ja sam to rekao da... Sinoć sam ja, da, pričala sam Miće, Miće me pitao šta sam pričala sa Drvetom i ja sam između ostalog rekla i to, tako da... Ja sam samo rekao da treba to da se obilježi, daj, to ja kažem, šta je problem? E, sad što se tiče toga, sad ću ja reći, reći ću ja ovaj... Ako nastaviš Miće da pričaš, nećeš dobiti reč. Mohtan da te izbasira. Nastavi, Kristina. Hvala. Naravno, da Slobodan zna šta je 6. februara. Ja sam rekla da naravno da nema potrebe. Ako nije problem, da ja završim ono što pričam. Hvala. Tako da... Žuta.
Šuta, jesi čula? Vrat od toalete i svi na mesto. Tako da, ne kažem se pravi lud, niti bilo šta. Ja sam samo rekao da ne treba ošte obeležavati ovakav datum. To mogu u sebi da obeležim ako želim, ako ne želim, ne moram. Zato što treba obeležavati neki drugi datume sada. Ja sam rekla, baš sam pričala sinoć sa Drvetom i rekla sam da je on, pošto su me pitali za njegov izbor, naravno ja sam rekao da me nije iznenadilo, zato što je on izabrao sam to u septembru. Tako da ovo nije ništa novo. A da se vratim na to na 6. februar, za mene je taj datum normalno jedan datum koji beleži početak nečeg lepog. Normalno da neću ga slaviti zato što je to gotovo. I nije mi problem, nemam problem sa time da, kao što nisam imala problem ni sa time da gledam snimke, ponovo sam tražila da gledam svoj snimak i volala bih zaista da je Slobodan tražio da gleda ponovo naš, zato što meni zaista nije problem da ga gledam. Meni je to lepo, to je bilo pa prošlo, to ima na YouTube-u, ja sam u njegovom spotu, napisao pesmu za mene, ljudi svi znaju, mislim, ne može se bežati od nečega što svi znaju u regionu. A kamoli nas dvoje. Tako da meni zaista nije problem sa time se suočim. Ja sam čak gledala zadrugu sa svojim dečkom, tako da ko je svestan svega, nema problem sa prošlošću. Tako da nemam ni ja. Isto što se tiče ovog datuma... Budžet ili informanje, samo li šeta? Da. Što se tiče ovog datuma, normalno meni je danas... Mislim, imam teško u tom smislu, ali mi onako osjećam se setno, normalno, jer mi smo slavili svake godine 6. februar i trudili smo se da barem za taj datum da budemo zajedno uvek, zbog posla i svega. Ako ne, barem bi svako ko bi to obeležili. Normalno, gotovo je i nećemo sigurno sad slaviti on i ja, pogotovo zato što je on ovde sa svojom devojkom. Mako koliko to čudno zvučalo, da, mi smo još uvek zvaničnom braku, a možda bi čak i razumela da je u pitanju, pošto smo zvaničnom braku, je u pitanju godišnjica braka, nešto tako, pa ajde da se dotaknemo toga, ali s obzirom da je u pitanju početak zabavljanja, mi smo to zabavljanje završili, zabavili smo se što smo se zabavili, više se ne zabavljamo na taj način. I... Ne zameram ništa Slobodanu, on se ponaša u skladu onako kako bi trebao da se ponaša. Šta je bilo ono, već šta sam ja mu zamerila? Što se nije setio? Zbog toga što je ostao nijem na temu vaše godišnjice. Pa ne, ja verujem da, naravno, kako bi se izrazila, kažem, mi ne slavimo to i normalno da ne očekujemo njega da mi kaže bilo šta, pogotovo ne pred Lunom. Tako da, ja vrlo dobro znam da Slobodan ne misli ništa loše sa time. Ja nisam ta koja je, mi smo se samo, pošto su potencirali to slavlje, ja sam se zezala, ajde, ako već hoćete, može za torta. Što se tiče mene, može ta torta da stigne. Nije problem, poješću je, samo bez šlaga. Šta god, mi ovde hoćemo sve da slavimo, samo da se jede i pije. Pa nije problem, ni to nije ništa ružno slaviti, ni to... Pa nije ništa ružno, da. Ne kažem, nije ništa ružno slaviti, ni to nije to... Bilo bi ružno da slavim početak kad me prevario, tako to, ali pošto je početak nečeg lepog, ili da slavim kraj, ne bi ni to voljela, ali pošto je početak nečeg lepog, naravno da mi nije problem, ja sam rekao ko je svestan sebe i svoje sadašnjosti, nema problem sa prošlošću, tako nemam ni ja. I opet kažem, ne zameram ništa Slobodanu, ni ne treba ništa da kaže, ni ne treba da uputi neki komentar, niti očekujem, niti bi to sada bilo uopšte primereno. Mi vodimo druge živote, igrom slučaja smo još uvek u braku, igrom slučaja živimo zajedno ovde i tu smo sticajem okolnosti. I verujem da će nam se putevi ukrštati više puta u životu, s obzirom da smo iz istog grada i da imamo zajedničke prijatelje i normalno da ćemo se vidjeti milion puta u životu još, što je meni sasvim okej i voljela bi tako da bude. To što treba da rešimo, mi ćemo konačno rešiti kada izađemo napolje i znam da mnogi navijaju za jedno, za drugo, za treće, ali u svakom slučaju
život je čudo, tako da... Nikad se ne zna, ne kažem to u smislu da ćemo se pomiriti, ne to, nego govorim, to su neke 3-4 stvari koje ovde ljudi govore da mogu da se dese na kraju. Tako da, to je to. To nije deo scenarija Lajka. Nije, da, naravno ja uvek ponavljam, život nije film, nažalost, stvari jeste film, ali ne one koje mi želimo. Tako da, ovaj... Za 10.000 ja bi promenio se. I on je Hollywood. Ne mogu se. Tako da, ovaj, ništa, kažem, opet ne zameram Slobodanu. Ja vrlo dobro znam ovaj, da on ne misli ništa loše time i opet, kažem, ne očekujem nikakav komentar. Da su lepa vremena, bila su lepa, žuta, ja sedim ovdje, hvala. Tako da to je to što imam da kažem. Kristina, kad si kod komentara? Mene zanima da li te je pogodio Slobodanov, pošto će i to naravno uticati na moju odluku, tako je. Da li te je pogodilo to kada je Rada Radjanović puštala snimke i kada se većina javljala da želi da vidi svoj klip? Ti si želila da vidiš isti, a on ni slučajno nije hteo. Insistirao je da ne želi. Da li te je pogodilo to? Jeste, naravno da me je pogodilo, ja sam to rekla. Jer sam želela ponovo da vidim i svoj sam se javila, ono, baš među prvima. To što su meni puštali za moje snimke, Slobodan vrlo dobro zna da to nije moj ceo život, da imam mnogo zanimljive stvari, ali normalno to je zanimljivo publici i mi smo ovde zajedno i normalno da će to da puste, ali opet i to je meni isto lepo. Ja sam šta više, kada je sve ovo desilo, pre nego što sam ušla, pogledala na snimak našeg venčanja više puta. Koliko pregleda ima? Pre nego što sam ušla imala je više od 500.000. Milane, to je nebitno. Kija, sad pričaš, pričaš, gledalcima, nemoj da odgovaraš njima dok ne dobio reč. Tako da, ja sam pogledala, meni je drago da gledam taj snimak uvek i bit će mi, zato što to su lepa vremena, nemam problem sa time. I normalno da mi je bilo teško, voljela bi da sam videla ponovo taj snimak, ali on je nešto prokomentarisao da je on dalje na 3 slike, a ja sam sve ostalo. On mora da razume da to je, mislim, to opet nije njegov ceo život, ali poslednji 5 godina jeste. Kristina, izvini, kako komentarišeš to što je rekao da je to lepa prošlost i da je 5 godina proveo sa tobom jer te je volao, da nije tako ne bi ni bio sa tobom, sada citiram njega, a kada smo mi insistirali, konkretno ja, da se pusti snimak, on je rekao ne želim, ne dolazi u obzir. Ako želiš ti tražiti, meni to ne zanima. Ne, ja vrlo dobro znam zašto on nije tražio, a što se tiče njegovog komentara, mislim, to sasvim normalno deli njegovo mišljenje, ako je to rekao, ne mogu se setim. Misliš da je zbog Lune? Pa naravno, mislim, ali... Izpoštovanja prema njoj? Pa da, ali opet, ja znam da, koliko ja znam, ona nema nikakve, koliko ona priča, da nema ništa protiv bilo čega da nas komuniciramo i da gledamo i tako dalje, ali opet ne zalazim uopšte u šta ko misli. Meni je bilo iskreno krivo, ali jer ja ne bi tako postupila, ali opet nismo svi isti. I opet ni to ne zameram. Pogodilo me u tom trenutku i bila sam jako iznervirana jer sam želela zaista i ne liži mi dupe. Želela sam zaista da vidim to i prvenstveno došli smo ovde zatvoreni i to mi je nekako bio beg od stvarnosti. Prvi put kad sam gledala taj snimak, bilo mi je jako teško i plakala sam i prvenstveno sam se iznervirala kad je Slobodan me prekinuo jer sam krenula da pričam i sam bila završila. Drugi put kad sam gledala, imala sam osmeh na licu, bila sam srećna zato što valjda taj prvi put kad pogledaš imaš taj šok kada što si ovde zatvoren i sve. A drugi put mi je bilo baš sam imao osmeh na licu i bilo mi je baš drago i nisam to gledala sa te neke druge strane, gledala sam to kao neko lepo prošlost i nešto će mi uvek ostati u pamćenju. Ja stojim iza toga da... Da volim Slobu. Da volim ga kao čoveka i kao prijatelja. Isto tako i mrzim. Ali to je više ono ogorčenje i ljubav i mržnja. Eto, to je to. To je normalno. Čekaj, Kristina. Kao Kišovko Gregorovica, moram da ti postavim još jedno pitanje, jer ovako ćemo ići u nedogled. Reci mi, kada bi produkcija odlučila da proslavimo večeras sve to zajedno mi, da dobijemo tortu, šampanjac i sve što ste tražili i da se to obeleži, da li bi Andri bilo sve jedno gledajući tebe i Slobu da slaviš... Ne znam ni ja šta. Ne znam kako to da nazovem, to slavlje. 5 godina na papiru može. Pa, s obzirom smo nas dvoje gledali zajedno zadrugu na njegovo insistiranje, tako da ne moram da mi je bilo... Ja sam rekao, kad si svestan svoje sadašnjosti, nemaš problem sa prošlošću, tako da ne bi ni meni bilo problem da bilo šta slavim.
dok ga se slavi. Ali ja sam danas bila neraspoložena, prvenstveno boli me rame i neraspoložena sam bila iz više razloga. Rame te ali, boli 3 mjeseca. Ali ujedno i zbog današnjeg dana, normalno da mi je teško. To sam htjela da je pitam. Normalno da mi je teško, dan, ja ne bežim od toga. I zato kad ste mi to non-stop govorili da slavimo, smatram da jeste na neki način, na mnogi načine neprimereno, ali opet ni opet i nemam problem sa time. Pa nismo mi ništa ružno. Čim... Ne, ja dobro, vrlo dobro znam ko kakve namere ima. Tišina, Bane! Ja znam, ja nisam glupa to da skontam, ali ja govorim u svoje ime da mi ne bi bilo... I mene će kasnije. Ne bi bilo... mislim, bilo bi mi okej, zato što bi onda to gledala kao nešto što, ajde... Ja ću se ovog datuma sećati celog života, to je sigurno. Znači, to je sigurno, tako da... A slave? To, ne, pa to... Verujem da će i on, mislim, to je... Doba 5-13. Sanjam, spavam, slobu sanjam. Ja ali to je nije, ali to nije u smislu sećati se i sad patiti za time. Ne, to je samo sećati se jednostavno nečega što si imao ritual da svake godine i vrlo dobro znaš koji je to datum i... Mislim, kako to je sasvim normalno. Kako ste ga proslavljali? Kako smo ga prosili? Da, upadam. Pa ne znam, išli smo u restoran uvijek svake godine i zavisi, ne mogu sjetiti šta je bilo poslednji put, ne mogu sjetiti šta je bilo. Ne, bili smo. Ne znam što smo desno bili. Sami vas dvoje. Milane. Zašto Lokija bi menio Jamie Oliveru? Hvala, Kija, jel bi to od prilike bilo to? Pa da li bih mogla optuženom da dam reč? Ako neko ima neko pitanje, ja mogu to odgovoriti. Posle će porota, verujem da imaju dosta pitanja. Hvala. Optuženi Slobodane Radanoviću, šta imate izneti u svoju odbranu na osnovu tužbe koja je stigla? Sve se stresa, izvinite, prvi put je progrešila produkcija, ovo je za čestitam. A ne sude ljudima, čestitam, a ne... Umjesto da nam poslali slavlje, neko oni vam sude. Sretna godišnjica. Ono, tako se pet prehladu, ono što se krije. Taj hot za Đuričića. Deke sa srećom. Miki, bit će svega. Pa da. I ciproci imali i brufa za sve na moj rad. Viktorija, sve ovako mi je, zavataj, sve ovako. Tišina! Tišina, Miki. Sude ljudima umjesto da pošalju tortu i slavlje. Izvoli. Ja se slažem sa Kristinom. Uglavnom se slažem sa Kristinom iz svega što je rekla. Nemam nekih argumenta u svoju odbranu. Nadam se da će sud uzeti kao olakšavajuću okolnost da se ja kajem zbog toga. Pa. Čega se kaže? Pa Kristina zna da ja u njoj imam lepo mišljenje, da ja mislim se najlepša o njoj. Što si nisi setio? Da nikad... Pa sad se vratio, nisam se nešto naspavao, pa nešto... I vi ste tu... Da li si sinoć razmišljao o tom? Ne nešto, da ne zna, brat. Da. Čuti. Još kad bi... Moram Nadežu napaviti da kaže ove informacije što ima. Da kaže ove informacije što ima. Kako se upaljati, brate moj? Seks u avionu i afera sa političarima. Ono kad kaže Nadežu. Da. To je pitanje dana kad će ona reći. Ne može reći. Samo kao ova nešto bude izvređala. Ako je se posvađa s Kijom, znaš da sam ušao, ja ne verujem šta sluša. Evo, da Bog da umru ako verujem. Evo, Bog da me ubije. Maco! Ja sam pitao, znaš koji je danas datum? Dobro! Ne, sloba je rekao. Tako je, pustite bre, prosti pustite. Samo kad mi se, Maco! Vidiš da si ne biti zapet. Milane, nemojte posle da me pitate zašto 100 dinara. Sloba nije završio Milice takođe. Izvoli. Zaista se kajem. Zbog čega? To što nisam ništa izgovorio. Zaista mislim da imam lepo mišljenje. Tišina, Maco! Drago mi je što ćete večeras prostiti. Milane, izađi napolje odmah. Što će se večeras lepo provesti. Onda glasati nisam čula. A prostitutka me zebala. Čekajte malo da čujemo. Suđenje, ne zanimaju me vaše međuljudske odnosi. Ometate mene. Nećemo mi. Tišina. Izvoli. Drago mi je ćete dobiti po parče torte, bar ako budete dobili. Zaista, eto, šta god mogu nek pošalju, slobodno se poslužite. Da nešto dobiju od nas. Da, ja zaista neću moći da pristupam tome, imam neke obaveze. Moje obaveze, ideš u grad. Pa ima nešto, pozavršavam tu po gradu.
Morat ćeš, s obzirom da ću dobiti presudu, kakva god bila, morat ćeš da ispoštuješ. Naravno, ja poštujem ovaj sud, poštujem sudiju, poštujem svaku vašu reč. Samo se nadam olakšavajuće okolnosti. Ne možemo mi bez aktera, bez tebe i nje, mislim. Čućete presudu na kraju tišina sada. Objasniš ja da je moguće i to. Obrežite. Sve je moguće u vašoj vezi. Zaista. Nemam ni jedan adekvatan argument. Da li želiš sada povodom toga da kažeš nešto Kristini? Ja nju želim sve najlepše u životu. Želim ju sve što želim i sebi. Imam vrlo lepo mišljenje o njoj. Ne mislim da je loš čovek. Svako od nas ima svoje bubice. Postoji razlog za toga što mi više nismo zajedno. Ali to ne znači da ona loš čovek. Tako da jednostavno nisu se nas svagali. Putevi su nam se razišli i to je to. Kako ste proslavili prošle godine ovaj datum? Gde ste bili, šta ste radili? Dubaj, čisto. Tebe da čovjek se zada. Dubaj, izgleda. Aha, da. Ti si zaboravio. Pa, nešćam se zaista. Poslije dva puta smo bili u Dubaju. U Dubaju, tako ono kaže. Ja se zaista nesećam. Majke mi se. Možda dobijete Dubaj putovanje. U bioskopu smo bili i gledali smo da prespavao je pola filma. Ali zašto je bilo u Dubaju? U tom bioskopu leži u krevetima, pa oni te služe. Najdeš se i zaspiš. Ne, stvarno je fenomenalno bioskop. Neki sa, koliko se sećam. Bili smo na večeri pa smo bili u bioskopu. Ben Affleck je glumio. Pa smo bili onda... a onaj snima gde ja jašem onog... Lobu. Onog bika, to je sa naše godišnjice. Bili smo posle u pubu neko. Tako da... Da. Izjašnjam se kao... A bilo nam je super. Apsolutno kriv. Apsolutno kriv. Osjećaš se krivim? Da. I kajem se vrlo zbog toga. Zbog čega? Konkretno? Pa kajem se što... Što sam mi se setio datuma, što nisam izgovorio neku lepu reč. Što nisam izgovorio neku lepu reč. Što si ostavio. Pa zbog toga se nekaj. Hvala Slobodane, ja sam završio se. Jesam. Mićo, izvoli. Dobar dan, svi prisutni, dobar dan. Dobar dan. Sveti mandani u zadruzi bude, ono sam pričao sa stvaru, znači vreme prolazi. Samo malo glas, nije da bi vreme, da vreme prolazi i sve se menja, ja sam kamenja, tako ne brinite tako ništa. Ko izdrži, pričat će. Pa dobro, ovdje opet čujem sa Kine, stane, na primjer, porešu interpretaciju ovoga. Vi ste slavni kad ste upozna, ovo je obilježavanje. Jedno je slavni, drugo je obilježavanje. Slavi se slava, ovo se samo obilježava. Znači, neke stvari totalno se ne možemo naći drugo. Obilježavanje, jedna skromna, a ne slavna. Znaš šta je slavni? Ja sam rekao samo obilježavanje. Znači, odlično znam ono što sam ja rekao. Znači, ne trpajte mi riječ koju nisam ja izgovorio. I uvijek ja govorim istinu i samo istinu govorim. Znači, obilježavanje kad ne nešto obilježi što smatra da je značno. Da vaš datum upoznavanja je značno. Zašto ste vi postali prantorno popularni u regionu? I to je tako. Da li je to negativno pozitivno, to je na vama, ne na meni. To je vama krs vaš na leđa. Kako to gleda, neko gleda ovako, neko gleda onako. Ja samo kažem da dragi gledalci koji gledaju nas, a isključivo nas gledaju velikim procentom zbog vas, a ne zbog šta ja znam. I zbog svih nas. Ja kažem velikim procentom zbog njih, pa onda zbog neki od nas, a zbog neki ne bi upalili televizor, a ne zdi meni nikoga, jer svak zna ovdje šta radi. Dobro, hoćemo na temu da se vratimo. Vraćam se na temu. Gospod, sudi, možete putati da ja završim ideja. Ne budete mi i vi gurati riječ u usta. Pričam što ću ja da kažem. Pričam u vezi ovoga što je Sloba tužio Kristina. Ja sam vrlo dobro u temi, sudija. Tako, tako da ono što nisam rekao, ne budete mi spočitavati. Znači, mislim da je jako interesantno. Ono sve što ste radili do sada u ovom realitiju, dao vam mnogo interesantnije da bi mnogo ovo bilo dobro za vas oba dvoje, u pozitivnom smislu, jer dovoljno ste ovdje blatili. Dovoljno da reći ono ružne reči koliko hoćeš. Ali opet ste rekli na kraju da jednog poštujete. Što znači pije vodu što ja prijako. Poštujete drugo, onda ništa ne bi to da je bilo što to loše. Život vaš ide dalje, vaši se putevi razišli, to ništa nije novo, to vi govorite ovdje svaki dan, međutim ja kažem, obrežavanje nečega što se spojilo i napravilo cijelu ovu priču. Jer da nije bilo ovo realitija, bi svi dalje vjerojatno družili, ne, ali šta? Pa ništa tu što. Ja pričam, znači govorim, ovo govorim kao realiti koji sam ovdje, govorim iz ove perspektive, privatno, možda ne bi se vidjeli u životu, ja i tih nikad u životu, ja govorim privatne stvari. Ovo je show business, emisija koja je abnormalno gledana od strane ovoga naroda i ja samo kao učesnik ovoga da bilo što gledanje dajem predlog. I ništa više. Ko to smatra nešto lično da taj čovjek ima problem sa sobom? Znači, vi ste ovdje iznijeli sve što hoćete o sebi.
sve. Puštano je vaša svadba, vaši spotovi, ti da ti režiše sporta, onda je koji bio spot, sve to mi je odgovorili. Ja sve pamtim šta ste pričali. Čiji prijatelj je dao glister, jahtu, plažu i tako da se ovdje rečeno. 40 evra. Sve, bravo, znači. E, i to vam nije smetalo. Gimbal. A sad kao, sad ovo, kao, nemam, a pogotovo slušam ovdje pojedine farmere, kao, oni su se našli uvrijeđeni, tobože kako to njih pogađa. A nije pogađao, kad ste gude prvo puta rekao, stanite malo, nemojte ovo, nego dajmo, dodaj gaz. Onda kao, sad su oni kao, tobože strašno povrijeđeni. Pojedini ovdje koji se jako stide toga kao mi nećemo tu pisutovati. A pisutujete ovdje pišanje jedno po drugom. Ko je konkretno to izgovorio? Od koga si to čuo? Ne, zna se ko je ovdje sve. Sve se odmah ko je. Treba se izdići. Sve se zna ovdje koji. Ja kažem, znači, odlično. Uvijek se treba izdići na bilo koje problema i biti u tom momentu jači od bilo čega. A smatram za vas dvoje. Da vam to ne bi donijelo ništa ružno, ništa loše, bilo šta loše. Samo ljudi rekli s polja da ste veliki ljudi i dobili takve pusve da nemate pojma. Na vama je da to vidite, na produkciju, ne na meni. Ja sam samo dao, zapravo ja sam samo komentarisao, to je smatram da je obližavanje toga ništa ružno, to stoji i misli da sam to... Da ćete vi posle toga biti dobri, loši, ne, ali opet kažem, vi ste posle svi reči koje ste jedno drugo izgovorili, rekli ovdje za stolom, da ćete uvijek biti jedno drugo kada treba. I to isto je ljudski, ništa to nije loše. I smatram da je to sve ljudski, ništa loše. A ko se stidi nečega što treba da bude za vas dobro, a njega je kao blam. A to što nešto... Najveće visive na svijetu. Tako toliko je, meni znači, ja sada... Ja nisam to rekao ni zbog torte, jer ne jedem slatko, ni zbog šampanjca, ne pijem alkohol, ni zbog vatrometa, jer nisam nikakav piroman, niti zbog kakvih truba, jer ja volim gusle. Tako znači, sve što stiš toga veze nema sa mnom privatno. Ovo sam samo rekao kao čovjek, smatram to je bilo dobro. Ko se našao, ko nije, tako da... Hvala, prijatelj. Evo, samo mi ću ti odgovoriti. Ja nemam problem sa time da bude obeleženo. Nemam problem sa time da pogledam snimak 50 puta još. To su već rekla. Tako da, nemam problem, mislim, da se izdignem iz svega ovoga. Kao Feniks iz pepela. Nemam problem ni da prisustvujem. Tako da... Što se mene tiče, mene to zaista ne... Pa, to sam htjela da kažem ovaj za... Pa pevaj nama. Što se tiče... Košta, mnogo skupo. Da, što se tiče toga da li je moguće da se napravi zabava da jedna osoba prisustvuje, a druga ne. Kao što ti rekao, da li je to moguće? Pa moguće, mislim, kao i u vezi kada jedna osoba prisustvuje, a druga ne. To je tako moguće i na kraju. Naravno da nije lepo ni u vezi, ni ovako, ali ja sam rekao da ja zaista nemam problem sa time. I... Ja ću prisustvovati duhom. Moraće će da ispoštuje presudu. Biću duhom sam. Bila ne izvoli. Dobar dan, poštovani sud. Dobar dan svim gledalcima. Dobar dan, poštovani Milošoviću. Pa, tema kao tema nepresušna ovdje, Slova i Kija. I njihove razmirice. Što se tiče ovog datuma koje obeležavamo i koje je bilo lepo da obeležimo, svi bi voljeli da obeleže nešto iz prošlosti, posebno nešto tako vredno kao što je njihova petogodišnja ljubav, kako kaže Kija, bila. Tako da ne vidim razloga da se bilo ko tu ljuti. Kad su mnoge stvari izneli ovdje o sebi, ne znam što bi jedan datum mogao da poremeti mir u našoj prelepoj zadruzi i što bi mi bežali od nečega ukoliko zadruga reši da nam pripremi i da nam organizuje. Što se tiče ovog datuma i Slobinog znanja ili saznanja o njemu, ja sam jutros otišao tamo i pitao sam Slobu i Lunu, sedela moju krilu, koji je danas datum. Znaš koji je danas datum? Luna je rekla, znam 5 mjeseci. Danas je 6, znaš koji je to datum? Luna je rekla 6 mjeseci, 5 mjeseci nam je u zadruzi. A rekao, Slobo, još nešto, kaže, znam. Ako je rekao, pa da, rekao, danas vam je 5 godina od kako ste se... To si ti rekao, a ti si nama došao i ispričao. Dobre, malo su više dvije. Ja molim da prostitutke ne dobacuju. Prostitutke, molim prostitutke da idu ispod Plavog mosta tamo gdje im je mjesto. Tamo dakle si došla. Ne volim lažove.
Tako je, kurvo, sedi tu. Sudija, molim da prostitutke izbacite iz sudnice. Nećemo pričati kao što je rekla. Znam, a Luna je na to rekla, ja ću je danas čestitati u šali. Ništa. Nisu mi napravili neku facu da bi pomislio da su oni nešto ljute ili nešto. Tako da ne vidim razlog zašto oni večeras, ukoliko bude neke žurke, ne bi prisustovali. Jer slavili smo ovdje i neke druge stvari. Imali smo lažna venčanja, imali smo lažnu macinu veritbu. Bova ga, nećeš me povrediti. Ja znam da me Bora iskreno verio. Iskreno znam dobro. A to što ti pričaš, možeš da pričaš nekom drugom kao što si pisao u novinama da sam ja u zatvoru. Da Macu jedino makro može da veri na godinu dana. Milane, pričamo o ovome. Tebe može urednik da veri. Da ti nije dao otkaz zbog mene i sta. Tako da, eto, ja želim da večeras bude žurka i što da ne... Nama žurke i muzike nikad nije na odmet, tako da jedva čekam. A imao sam za Kiju jedno pitanje, ali sad sam totalno zaboravio šta. Kad se budeš šetio, možeš imati Kiju. Rekao sam njemu da je podsjeti, međutim nisam rekao šta konkretno. Nema veze, kad se budeš šetio, kada se budeš šetio to posuđenja. Da setim nešto za Kiju. Dobroveče gledalcima, dobroveče časni sude, poroti svima. Evo ovako, slažem se sa Mićom, zaista smatram da bi trebalo da se obeleži, ne mislim, i sa Milanom naravno, i ko tako misli, na kraju krajeva, ako ima još koji tako misle kao mi, smatram da bi to trebali da obeležite, ne da sada, mislim, slavlje, što znači slavlje, ali u svakom slučaju treba obeležiti, ne ulazeći u vaš lični to, šta ćete vi, kako ćete, vaši problemi i to, ali zaista ništa to nije ružno, ništa loše, jer već ste prethodno i Bora već je ovde 5 meseci i ti koliko si Kija ovde, izneli dovoljno vašeg prljavog veša pred javnošću i pred tolikim svetom, a i pred nama na kraju krajeva, tako da ne vidim ništa to, ne gledam sa te neke ružne strane, nego prosto sa onako... Pa pozitivnije treba gledati. Zašto to ne obeležiti? Na kraju krajeva Kija je rekla, naručili smo tortu, naručili smo vatromet, šampanjac, sve što je to. Molim? Prskalice, a i vatromet, šta god. Da bude, naravno, na produkciji je to. Prskalice će biti. Svakom da podeliš, Kija, da podeliš.